Sam Slavnić obratio se Ani Ćurčić u spavaćoj sobi i započeo razgovor o haosu koji se dešavao do jutarnjih časova. Zamisli kako mi je bilo do 10 ujutru, Anči, kako si, rekao je Zvezdan. Polupano, odgovorila je ona. Znam da si polupana, nego kako si, pitao je Slavnić. Okej, dodala je Ana. Šuška se da s njeni roditelji osramote, hoće da rasprodaju sve i pobegnu. Jel imaš neki priručnik po kom treba da se vodim, pitao je Zvezdan. Mogu da ti pomogne, poručila je Ana. Mogu da zamislim, ovo je viši nivo, to su bolesni savjeti, nastavio je Slavnić. Drugarski i vrlo iskreni za tebe lično. Neke stvari koje posjeduješ i po čemu si poseban, a zaključao si ih, govorila je ona. Ja mislim da sam to pokazao prva tri mjeseca, govorio je Slavnić. Prvih mjesec i po, ako ti kažem da sam bila najponosnija žena, ne ja nego svi, dodala je Ana. Sad me rokaš, rekao je Zvezdan. Uvodim te u nešto što će da se slegne, samo nemoj da ti ulaziš u nervozu, gledaj sebe da smiriš. Kad nisi dobar sebi ne možeš biti dobar ni drugima, to sam bar 100 puta pričali, govorila je Ana.